Znate kako, naši mlađi sugrađani znaju da je dobra vakcinacija i da je to zaista jedini lek i oružje u borbi protiv COVID-19. Mislim da su počeli da se bude, ja sam jednom rekla, kao i ovo proleće, tako i naša omladina je počela da se budi i jedni od drugih kada čuju i kada vide da to zaista je dobro, da nema nikakvih posledica, da je vakcinacija tu. I ono što je recimo da se vakcinišu deca, evo kod nas na sajmu, to su deca od 16 godina pa naviše, dolaze sa roditeljem, naravno moraju imati obavezno mišljenje pedijatra, sve više te dece, tako da i ovi od 18 do 30 vide da mogu trudnice, mogu deca i treba da malo još u većem broju se vakcinišu.